sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Devojka stara 19 godina izvršila je noćas samoubistvo vešanjem u porodičnoj kući u naselju Vinište. Hitna pomoć je nekoliko minuta pre ponoći izašla na teren. Reanimirali su devojku, ali je bilo prekasno. Lekari su mogli samo da konstatuju smrt. O samoubistvu je obaveštena policija i istražni organi.